Dobar dan želim. Nakon ovog videa, uz Božju pomoć, prestaćete da kupujete i konzumirate hleb i udaljit ćete se od slatkiša što je dalje moguće i nećete taj otrov unositi u svoju kuću. Šta se dešava kada vi uzmete nešto što je napravljeno od brašna sa šećerom i tako dalje? Kaže, kad to uđe u organizam, brašno, šećer, rafinisano, čipsevi, praktično sve ono što je čovjek napravio dolazi u kutiji sa deklaracijom. Organizam kaže, šta ću ja sad sa tim? Ja bih trebalo to sporo sad da obrađujem, da to sve ide onako sporo, da se razgrađuje i tako dalje, a ti dobiješ onako ono rafinisano, gotovo, jel? Gotov šećer. Telo proizvede mnogo GIP hormona, to je jedan hormon koji se pravi kada hrana uđe u organizam. To sve ode u pankreas i kaže pankreasu napravi što više insulina, znači dolazi ogromna količina hrane, to sve moramo brzo da se ratosiljamo tih šećera, jer glukoza u krvi nije dobra, jel tako? Insulin napravi kamion, pankreas napravi kamion insulina da bi se nosio sa svim tim šećerom koji je ušao i ubaci ga u krv. Insulin se ubaci u krv i kaže, ma rešit ću se ja svog tog šećera, znači jer sva ta glukoza, kao što sam rekla, nije dobra u krvi. Šta radi insulin? Kada vi imate tako visok skok insulina, sve to što ste vi tada pojeli ide direktno u zalihe. Znači ne koristi se kao energija, nego ide odmah u zalihe. Gde se prave zalihe? Prvo, jetra. I vi dobijate masnu jetru. Drugo, pored pankreasa i u samom pankreasu, to je broj 2, stomačne šupljine. To su ljudi, sigurno znate o čemu pričam, ljudi koji najčešće imaju onako slabije ruke i noge, ali zato imaju velik stomak. Oni imaju dosta sala oko, znači, unutrašnjih organa. I broj 4, to je u mišićima. A kada dođe do mišića, izaziva još veću insulinsku rezistenciju. Šta je naš problem? Naš problem je, odnosno problem lekara, jeste što ne razlikuju preddijabetično i dijabetes. Znači, i stanje u kome vi već imate dijabetes. Kako oni to određuju? Ti dođeš, oni ti odrede nivo šećera u krvi, kao, to je na normali, u redu, sve je okej, piči, šibaj dalje, nema ništa, nemaš ti dijabetes. A šta oni ne rade? Ne rade analizu insulina. Ključ je u insulinu. Koliko pankreas proizvodi insulina da bi mogao da se nosi sa svim šećerom koji unosite. U tome je ključ. Da li proizvodi ovoliko ili mu treba ovoliko da bi spustio taj šećer i doveo ga u neke normalne granice. Kada oni vama kažu imate dijabetes? Kažu vam kada vaš insulin, znači ta ogromna količina koja se proizvodi, više nije dovoljna da bi spuštala taj šećer. I onda vaš šećer, vi imate, pokazuje se da imate više šećera nego što treba i onda oni vama kažu, evo imate dijabetes. I šta onda urade? Dodaju vam još insulina. I stvore još 1001 problem. Delite ovaj video sa ljudima za koje znate da imaju razne kardiovaskularne probleme, kalcifikaciju u arterijama. Insulin i šećer, odnosno insulin, je glavni uzrok. Insulin je glavni uzrok bolesti koje imaju veze sa. Dakle, 20% loših stvari koje se dešavaju u srcu, u arterijama, mozgu i bubrezima jesu zbog visokog šećera. Ali 80% je zbog visokog insulina. Delite ovaj video i zapratite kanal definitivno ako želite da nemate ovakve i slične probleme kad dođete u neke godine. Jer da bi se razvio dijabetes potrebno je 10 do 15 godina. Vi možda ste čak trenutno u preddijabetičnom stanju, ali ne znate za to.